E, može. Kako ti ide? Prijatelji, da vam kažem. Mi seljaci smo u totalnom kolapsu. Veruj nam. Kako? Pa kako? Proizveo sam, evo, 5 folija paradajza. Da? 2 folije paprike. Dobro. Veruj mi, plaćam prevoz mnogo jako. Koliko od Leskovca... Koliko je po kilo? 7 dinara. A mnogo je. Pa ko te pita paradajz, evo, stavljam cenu 50 dinara. Samo? To je cena od pre 20 godina. Pa ili ima, ili ima kakav promet, ima li promet? Kakav promet? Juče sam prodao samo dva holandeza po 20 kilo, 40 kilo. Pa je. Tezbu plaćam 400 dinara. Pa ili ima za hranu, ima za kući pare? Hrana, znači doručak, ručak, večera. Jutros. I kese, i ja sam u totalni kolaps. Pa šta misliš ti, da li je dobro raditi ili... Pa ne, ovo više ja ne radim. Ne? Ne. Znači, šta misliš ti po tebi, šta bi bilo pamet? Pa bilo bi pamet neki otkud da se ovo rastereti, gledaj, svaka ovaj tezga pa da si... Znači, najpametnije je bolje sedi... Odustati, bolje, bolje sedi žabe, kući, da. Da. Evo radi žabe. Jeste, život. A šta misliš u pitanju da je neka druga roba, recimo, voći? Pa ista situacija je sa voćim. Ista, gledam. Ima ga voći, ali cena, cena nema. A zašto ovi kamermani slabo slikaju i slabo... E, seljak je pustio. Da. E, to treba pitati malo ove prave, koji su nadležni za to. Da li će biti nešto bolja situacija, recimo, ne verujem. Naredni dana? Ne verujem. Samo idemo, tonemo u bunar. Znači, teško seljak, ponovo kažem. Znači, zlo. Zlo. Zašto država ne brine, recimo, seljaka? Pa država pokušava, ali ne može da se snađe još. Ne može da se snađe. Ne. Morate da klopate ruku sami. A ako uđemo u Evropsku uniju, da će biti bolje? Ako uđemo u Evropsku uniju, onda ćemo njihove proizvode da plasiramo. Da plasiramo, a naši će da bacimo. Znači, ja se nadam. Onda opet biće još gori. Još gori. Ja dobro, kamerman, hvala ti lepo. Prijatelju, nadajmo se bolje. Neka se nadležni malo pozabave ovim, da vrše otkupe, da ja ne dolazim iz Leskovca da ne prodajem, nego da budem kući od svoje porodice, a da oni tamo vrše otkup. To je moja poruka za druga Vučića, za Tomislava, koji sam glasio i mislio sam da će biti bolje, ali za sad ništa. Ja vam se zahvaljujem.